Ova vlast ne samo da negira genocid, ona svoj narod naziva genocidnim narodom. Srbi nisu genocidan narod. Genocidni pojedinci su osuđeni ratni zločinci i njihovi podržavaoci. Danas ta ista vlast se ne stidi da oružje prodaje drugom genocidnom režimu i tako podržava genocid koji se čini nad Palestincima. Šta to govori o njima? To govori da im nisu samo šake krvave, već su im ruke do lakata krvave, ali da se oni ne stide toga. Dijete od 16 godina, goloruko, sa hljebom od majke u torbi, ubijaju škorpioni. I onda kažu da genocida nije bilo. Hoćemo li šutjeti na negiranje genocida ovog režima? Na ismijavanje ubijenih, Srebrenice, majki preko njihovih režimskih medija? Pa da li bi ćutali da su nama nekog koga najviše volimo ubili u Srebrenici? Nećemo da ćutimo. Budimo se svakog dana sve više. Ne želimo da budemo uz politiku koja nas samo uništava, pravi od nas osobe bez emocija, sebične i jadne. Nećemo da stajemo uz genocidni režim. Nećemo da stajemo uz neistinu.